Deco, draga, dobrodošli na još jednu analizu probnog prijedloga. Evo, sad ćemo da vidimo šta je to bilo danas. Ja sam neke zadatke gledao, neke sam uradio, neke nisam ni radio, sad ćemo da vidimo. Idemo redom, pa kako ispadne. Kaže ovako, prvi zadatak. Od ukupno 6 tona jabuka, 2 tone je prodato po ceni koja je za 10% više od planirane, a 3 tone je prodato po ceni koja je za 15% niža od planirane. Da bi ukupna količina jabuka bila prodata po planiranoj ceni, ostatak jabuka treba prodati iznad planirane cene za... Ovo je tipičan zadatak za višu poslovnu. On prije što ima matematika 1, prvi zadatak. Najbolje da to radimo... Dobra. Znate kako je najbolje? Najbolje da konkretizujemo celu situaciju. Šest tona jabuka. Pazi, recimo, najbolje da, možemo mi da radimo i opštim brojevima, ali najbolje da kažemo, ok, bilo je planirano da prodamo za 6.000, 6 toma, ajde, za 6. 6 toma. Znači, plan je bio da prodamo 6 tona jabuka za 6 toma nečega. E sad, ovde se pominju 2 tone, 3 tone, gledaj forum. Vidiš, ovo ti je 3 tone, a ovo ti je 2 tone i ovo ti je jedna, onda je ostalo 1 tona, ili tako? Dobro. Dobro, dobro, ajmo, ajmo, pusti sad to. Dajde bromić jedan tamo ako treba. Popi lekić. Imamo lekić. Takić. Pazi, 2 tone prodato za 10% više. Čekaj, ako je bilo planirano 6 toma, ukupno, ukupno, koliko je onda planirano od ova dva, od ove 2 tome? 2 toma je planirano, a prodato za 10% više, koliko je to onda? Znači 2,2 je prodato. Dobro. To je što se ovog tiče. Što se tiče ovih 3 tona, e sad, bilo je planirano da se proda za 3 soma, ali prodato je 15% manje. Znači, pazi, ovo smo pomnožili sa 1,1 smo pomnožili ovo, tako? Ćemo ovde da pustimo sekundu. Znači, kako smo dobili ovo 2,2, rekli smo 10, jel biš, to ti je ono, g plus p je g 1 plus minus p sa 100. Kad to na pamet odradiš, dobit ćeš g puta 1,1 ako je 10%. Ali ako je sniženje 15%, koliko je ovaj činilac? 0,85, jel tako ili je tako? Ja mislim da to 2,55 se dobio. Znači, gledaj, na ova dva dela je ostvarena prodaja 4,75. A planirano je 6 toma. Koliko još treba da izvučemo na ovom delu? Planirano je, znači, 1,25 da bi ukupno bilo 6, ali tako? 1,25. Ali gledaj, znači, mi moramo jednu tonu
da prodamo ne za jednog soma, nego 1,25 soma, koliko je to poskupljenje? 25%. Ja sam za tu opciju. Zato je to 25%, je li tako? Tako da ovaj zadatak realno nije bio težak, moglo da se radi na različite načine. E sad, što ti čovjek drugo? Mene bi grizla savest da vam na prošlom nisam rekao to što sam rekao. To je, nisam rekao prvog dana, ali drugog i trećeg jesam. To je onaj Lagrangeov identitet. Pazi ljudi, probni, prijemni, svako gleda da otalja. To nije merilo kako će da dođe. Možda dođe i teže, ne znam. Dođe lakše. Ali ne vidi zašto toliko odbuđivanje što smo uradili, što ste uradili, na primer 70%. Pa čekaj, ako ste vi uradili 70% i ovi drugi su uradili 70%. Jer ne može da se desi da mi uradimo, da svi urade dobro, a mi da uradimo loše. Znači, mi samo treba da uradimo najbolje što možemo. E sad, ako je to 70%, onda će svi ostali da se rasporede prema tome. Možda će da bude par genijalaca, jel ne znam, jel izašli rezultati, jel? Nisu još. A dobro, pogledat ćemo kasnije ili sutra, uporedit ćemo prosek u odnosu na prethodni, neko će to da izračuna. To što smo uradili lošije, ne znači da ćemo lošije da prođemo. Ili ako smo radili bolje, ni to nije garancija da smo bolje prošli. Odmah vam kažem. Tako da, nećemo da brinemo oko toga, nego ćemo da brinemo, da vidimo šta nismo znali, to hoćemo da brinemo. Ja sam promašila jedan red, da mi je na kraju ostao jedan zadatak. Pa dobro. I nisam... Svako je ok, ludorije su moguće. Ja sam kraj 10 minuta i onda nisam mogla da zamenim motor, opazit ću na prijemu. E pa, ne znam, vodi računa. A i meni se desi pogrešaj. Lagrangeov identitet ili ovako, koren iz A plus minus koren iz B je. Pazi, moglo je to da se radi i drugačije, znaš kako? Ono da napakuješ kvadrat binoma, to posto može tako. Jer, vidiš, ovdje ti je 2 puta 2 puta koren iz 3. Evo, možemo na dva načina. Ćao. Gledaj ovo. Evo, na dva načina, samo ovaj prvi će odvoriti na dva načina. Ovdje ideš a plus koren, a kvadrat minus b, a minus koren iz a kvadrat minus b. Idemo iznutra, 13 plus 4 koren iz 3, znači koren iz 13 plus 4 koren iz 3. Ova četvorka mora se ubaci unutra, ako radimo preko Lagrangeova. To je 13, 16 puta 3, 48. Ovo je A, ovo je B. Kad ubaciš A, B, ovde sa znakom plus prvo, dobit ćemo, ako se ne varam, 2 plus koren iz 3, ja se tako dobija. Evo, kako bi to uradili drugačije? Sad ću probam da je to stvarno toliko. Gle, ako ovde piše 13 plus 4 koren iz 3, ovo 4 koren iz 2, 2, 3. Ako je ovo 2AB, onda to jedino možda bude 2 plus koren iz 3 na kvadrat. To ste vam rekli, to je još lakše od Lagrangeovog identiteta. 2AB, dvostruki prvi puta drugi. Ajde da proverimo. Prvi na kvadrat, 4, dvostruki prvi puta drugi, drugi na kvadrat, 3. O? Ne, 4, 4. Evo da smo se zadnuli, nisam ga dobro, nego koliko je trebalo da bude, ajde vidimo. Ja mislim da je 1 plus koren iz 3. A? Nisam sigurno, mislim da je 1 plus koren iz 3 bilo pa je bio minus iz 3. Dobro, ajde čekaj da uradimo preko Lagrangeova, pa nešto ste se sad petljao. Da idemo preko Lagrangeova, da ga uradimo, pa ćemo da vidimo gde je nastao problem. Vidiš, ovo ti je 2 i ovo je 2. Ovde kažeš 13, opa,
13 plus 169 minus 48. 13 minus 169 minus 48. Koliko ti ovo dođe? Ovo dođe... Koliko je ovo? 11, je li tako? Da, imeće 2. Čekaj, 13 plus 11 sa 2. 13 minus 11... Aha, jedno je kec bio, a onda sam se ja nešto zjedno računiti tamo. Čekaj, li je ovo? 12 kec. Da. Plako. Ovo je 12 sa 2, a onda smo se... Onda ovaj, recimo, nismo mogli da radimo na onu formu. 6. 12, 24 sam zvan. 12, 24. 12, sorry. Sad ćemo da vidimo što je problem. Jedan, je li tako? Zjednuli smo se. Onda ipak, vidiš, ovo ti je... 2 koren iz 3, je li tako? Neka bude 12 plus 1 zbog Lagrangea. Da, u sljedećem imaš 3. Imaš jedan Lagrangea. A da, mislim da ga ostavimo kao 12 plus 1, u pravu si. 12 plus 1. Ali ne, sad gledam kako smo mi mogli da dobijemo to seljački. Očigledno malo teže u ovom zadatku. Da, ovde nam se to nije posrećilo. Nema veze, radimo preko Lagrangea, u redu. 12, koren iz 12 plus 1. Sad, sljedeći nam je 5 minus to stranje. E sad, gomila vas koja je radila, znaš što je radila? Kaže plus 1. Pa prate, minus, zagrada, ovo, ono. Znači, to je 4 minus koren iz 12. Sad ćemo i to opet preko Lagrangea da radimo. Vidimo koliko je to sad preko Lagrangea. Ali otkud ide koren minus koren? Znači 4 plus 16 minus 12, 4 minus, ovak ti je ovaj Lagrangea, 16 minus 12. E, ovde Lagrangea nije bio težak, teško je bilo nešto drugo. Ovo je, jel šta je ovo? Ovo je 4, 2, 6 sa 2. Znači, to je koren iz 3 minus 1, jel tako? I ostao nam je još jedan korak, 3 plus. 3 plus koren iz 3 minus 1. Viš, to je, aha, to je 2 plus koren iz 3, sve o sebi. E sad, gledaj, sad tu nastupa problem. Da ne kažemo seks, jel da? To je 2 plus koren iz 3 na jednu polovinu, jel da? Ali mi nemamo to u ponudi. Imamo 2 plus koren iz 3 na minus jednu polovinu, pa neke gluposti, i 2 minus koren iz 3 na minus jednu polovinu. To ti je ona fora sa t i 1 sa t, ako ne veruje, neka proba. Mi treba da dokažemo da je koren iz 2 plus koren iz 3 jednako 1 sa koren iz 2 minus koren iz 3. Pa pošto je ovo puto ovo na neku foru stvarno jednako 1, sledi da je ovo jednako 1 sa ovo. E to je bilo teško. I ja sam vam još na prvom času, ali bukvalno na prvom času rekao, vidi, vi ćete vrlo često lako da rešite zadatak, ali nećete znati šta da zaokružite. Evo to je recimo sad bila ta situacija. Nažalost. Sličnu stvar smo imali i u ovoj trojici. Ajmo da vidimo sad ova trojka. Trojka kaže ovako. E sad gledaj, ovde nije nebitno a veće od 0 i b veće od 0. Vidiš, kad je a veće od 0 i b veće od 0, onda
koren iz A sa B jeste jednako koren iz A kroz koren iz B. A u opštem slučaju nije, ali ako ovo, onda jeste. Možda nam to i zatreba u nekoj trenutku. Kaže ovako, vidiš, ovo je jedan kroz koren iz A plus B minus koren iz A, ajde ovako ćemo stavimo koren iz B, je to ok? A ovde je jedan sa koren, i gledaj ljudi, da ne pomislite da je ovo najteže nešto što je moglo da se smisli. Skoro smo radili... O, kako je osranje? A to je Google. ETF prijemni. Dobro, gledajte. ETF prijemni, slušaj formu. Rešenja, evo rešenja. Vidi zadatak iz ETF-a, ali ne ta godina, ona prethodna, sorry, 15. Ovo me malo asocirao, vidiš? Ovo je sličan fazon, ali dosta baš komplikovan uz laboga. Znači, ovo je neka teška fizikalija, dobismo na kraju rezultat. Tako da ovo što sad radimo će biti lagana priča. Vidiš, ovo je očigledno neka razlika kvadrata, gde je zajednički ovo kvadrat minus ovo kvadrat, je li tako? Tako da gore ide ovo plus ovo. A dole ide A plus B minus... I ostaje gore dva korena. Znači nije ovo, koren iz A plus koren iz B na kvadrat. A gore kad se ovo sabere, sve jutore... Dva korena iz A, B. Dva korena iz A, B. A plus B, sorry. Dva korena iz A plus B. Je li tako? Koren minus dva kroz... Sad ćemo da vidimo, gledaj. Dva A plus B, A... Evo stavit ćemo zagradu. Prvi na kvadrat, dvostruki prvi puta drugi, drugi na kvadrat. Kad se oslobodimo zagrade, AB, AB, ostaće 2A plus B minus 2AB. I sad gledaj, dvojke, aj, dvojke se skrate. Da li mi imamo nešto ovako? A plus B... Ja mislim da ima, ali ne baš tako, nego slično tome. Da te navuku... Vidiš, imamo, na primjer, ovako i ovako. Ovo liči na ovo, da ti pomisliš, aha, vratno sam nekad pogrešio. Ali ništa od toga nije bilo tačno. Nego ti sad ovo napiši ovako. Minus, pa pod jedan koren, A plus B, A, B. Jer ovo će biti ovako. Podelimo na ovo plus ovo. Ovo će biti 1 sa B plus 1 sa A. Ili 1 sa A plus 1 sa B. Sve jedno. 1 sa A plus 1 sa B. Jel vidiš, ovo je minus. Ovo ti u stvari na jednu polovinu, a ovo ti je A na minus 1 plus B na minus 1. To je ovo pod D. Jer smo sad razumili ovo kako je trebalo. Znači, opet problem pronalaženja rezultata. Da vidiš, ovo je možda moglo da se uradi sa nekom odgovarajućom zamenom. U brojeve ubacaš tako sve. Molim? Ubacaš brojeve samo. Pa da, ubaciš neke brojeve. Ali ne možeš svaki, 9 i 16 ubaciš. Pa da, odlična ideja, bravo, 9 i 16. I kad ubaciš 9 i 16, dobijaš valjda ovo, evo, probaj ti. Šta da, pa 9 i 16 ne reći. Pa 9 i 16 da bimo koren iz 9, koren iz 16 i koren iz 25. Da. Osmisliš lukav plan.
Šta je fazon? Dobro, idemo dalje. Tako da je zamena brojeva uvek opcija. Mada ovaj dodatak je realno bio lak. Nije bilo teško svesti na ovo. E sad, sad ćemo da vidimo ovo sledeće šta je. Četvrti zadatak kaže ovako. Kompleksni broj Z zadovoljava sledeću jednaku. Modul od Z minus 2 minus I Z. Je li tako? I minus 2z nadvučeno. Na prvi pogled meni se čini da je ovo lak zadatak. Ostalom, sad ćemo da vidimo. 18. Jer sličan zadatak je bio i prošle godine. 4i. Pazi, evo vidit ćemo kad bude bio prijemni. Ja mislim da će prijemni bude potpuno iz druge priče. Jer oni ove probne, ne samo ove, nego i ostali, probne je onako bukvalno ih talambaciju bez apsolutno ikakve... Ili će nešto između prvog i ovog drugog, ne? Ha, ne, bojmo, bez ikakve obaveze prema njima, razumeš? Ti ste odbacali. Vidiš, ako je z jednako x plus i y, z nadvučeno je kao što znamo x minus i y i modul z je koren i x kvadrat plus y kvadrat. Dakle, koren iz x kvadrat plus y kvadrat minus 2 minus i. X plus i y minus 2 puta x minus y. Ovo ja ne bih ništa prebacivo, neka čeka ovde. Neka ga čeka. Ovo ćemo sad sve lepo da izmnožimo. Pazi, ovaj zadatak, evo, stavit ćemo zagradu zbog ovog minusa, jer tu vidim grešiti dan danas. 2x plus 2iy minus ix, pazi, da ne prepisujem 100 puta, ovo će biti plus y. Jer minus i kvadrat, to je plus 1. Dobro, minus 2x plus 2iy, 18 minus 4i. Oslobodimo se sad zagrade, ovog ćemo nažalost morati da prepisujemo. Aha, gledaj, minus 2x minus 2iy minus, pardon, plus ix minus y. Želiš? Stavi neko sranje. Dobro. Ajde sad to malo još da izgrupišemo. Grupišemo realne i imaginarne dela. Realni delovi su ovo, ovo i ovo. Znači, minus 4x minus y plus i puta. Šta će joj biti? Aha, gledaj, ova dvojica, ćao. I ostaje samo x. Jao, to je lako. 18 minus 4i. Gledaj, ovde neki krš. Ovde... Obično tako i bude. Sledi x jednako minus 4. A sve ostalo mora da bude 18, je li tako? Pa ubacimo minus 4 umesto x-a. 16 plus y kvadrat plus 16 minus y jednako 18. 16 plus y kvadrat je y plus 2, je li tako? Ovo je jedna laka iracionalna, y plus 2 već je jednako nuli, ovo je inače već je jednako nuli. Mora y bude veći od minus 2, pa kvadriramo.
16 plus y kvadrat je y kvadrat plus 4 y plus 4 fike fike. 4 y jednako 12, y jednako 3. Ali evo šta se tražilo? Z, a, z puta z nadvučeno, gledaj. Gledaj. Za tu svrhu ima, ima formula. To ti inače modul z od na kvadrat. Ali ne moramo da znamo tu formulu, gledaj. X plus iy puta x minus iy, to je x kvadrat, lako se dobije plus y kvadrat. Dakle, 16 i 9, 25. Oni kažu 25. Pede, znaš šta sam ja uradio? Ne. U jednoj zagradi mi je bilo 3 minus 4, u drugoj minus 3 minus 4, ja izvukao minus i radi razliku. Pa super je. I bilo 7. To ja ne bi nikad uradio. Što je minus 4 sam to? A? Pa imaš sa drugim ono što ti uzima binarni deo s jedne strane, to ti je... Dobro. Ta greška bi mogla da te košta skupo, na primjer. Da tako? 153, 153. 3. 7. Idemo dalje. Peti zadatak. Pet je nevjerovatno lak, na prvi pogled. Za to su šesti. Sad ćemo da vidimo. Log. Jedna trećina x. Ne, pazi, na prijemnom. Obično budu 10 lakih. 5 nako. I 5 heavy. To je otprilike, znači, od ovih 5 heavy, 2 ultra heavy, a onako 3 heavy. Da. To se obično postane. Log 1 kroz koren iz 3 od x minus 2. Gledaj, obavezno uslovi x veće od 0, x veće od 2. Presek ova 2 je x veće od 2. Sad ovo sredimo. Ovo je 3 na minus 1, tako da je ovo minus logaritam 3x. A ovo je 3 na minus 1 polovinu, pa će biti minus 2 log 3 od x minus 2. Puta minus 1, vodi računa, menja se znak. I ova dvojka skoči ovde. Ne sme ranije fik. Ako čitam sa ove strane, znači x minus 2 na kvadrat je veće od x-a. Manje, ali tako, obrnuto. Manje od x-a, ali tako. X kvadrat minus 4x plus 4 minus x manje od 0, odnosno x kvadrat minus 5x plus 4 manje od 0. 1 i 4 su rešenja, prazan skup, ali, čekaj polako, ali veći od 2, od 2 do 4 je rešenja, a šta se traži? Jedno celobrojno rešenje, trojka. Trojka je jedino celobrojno rešenje. Dobro, pet je stvarno bio lak. A sad ultra heavy. Dvijem. Šest. Pa znate šta? Znaš šta je fora? Sad ću da kažem. Čekaj da ga prepišem upravo. Koga? Šesti. Nisi. Znači, gledaj. Vidi, kaže F, vidjeli smo ovakve zadatke po ETF-u,
ali vidiš, ovakav zadatak na fonu nije bio, na primer. I došao je sad na probom, to ne znači da će to bude za prijemnom. Možda bude, možda ne bude. Možda pokupi neki zadatak sa terenom. Da, da, pa ne. 19 ili 20. Ja vam kažem, oni kad otežaju neki pitmeli, onda svima otežaju. Osim ako neko ne zna već rešenje. Ali ja mislim da se time ne bave. Znači, ne bave se takvom kalkulacijom, sad ćemo mi mojima da damo rešenja, jer to bi bilo ozbiljan, ozbiljan kriminal. I to oni ne rade gotovo sigurno. Ne daju se drugim pojavima. Dešava se, na primer, znaš što se dešava? Da, recimo, utorak je prijemni, i oni spreme prijemni i u ponedeljak uveče iz bezbednostnih razloga promene prijemni. To se desilo pred 2-3 godine. Znači, potpuno stareno. Znači, i to je moguće. Koliko ljudi to sastavlja? A? Koliko ljudi sastavlja? Moguće da ne sastavljaju čak ovi sa fona, nego angažuju neke, ili, ne znam sad, ne znam te detalje, stvarno to ne znam. Ko ima pristup tim zadacima, gde se štampa, kad se štampa, ko to može da iznese, to ne znam. Tu bi neka... Mi generacija koja je zajedno za državu. Da, da, da. A, ste vidi, ja? Da, da, da. Ono, kad je bilo za... Pa klasa, da, za osnovu. Da, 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 da. 60 magana sam imao. 19 stih u srpske osobe. Najgore, ja čak znam tog lika koji je distribuirao te, igra slučaja znam, neku ćorku je posle popio, ali mislim da se to nešto zataškalo. Da, to je ozbiljan, ozbiljan, znači na to ne računamo. A, oni ako nešto imuvaju, onda to ne ide tako. Jer ako da tebi, da će onda svima, znači, taj jedan će da da svima ostalima, znači to ne ide tako. E sad gledaj, ali ovaj zadatak bukvalno rade srednje i društveni smerovi u prvom razredu. Čak. Gledaj. Ovo je jedna jednačina. Uvede se smena T jednako 1 sa x. A odavde je x jednako 1 sa t. E, se gledajte. Znači, ima na ETF-u ovakvih zadataka da smo radili i ETF-ove rokove, imali li to? Možda radim taj ETF-ove rokove, ko zna. I sad idemo. F od t minus 1 sa 2, 1 sa t na kvadrat. E, koliko je sad ovo? To je f od 1 sa t jednako 1 sa 1 sa t plus 1, je li tako? Ovako. Ajde, prvo malo da ga sredimo, gledaj. F od t, ovo će biti t kvadrat sa 2, f od 1 sa t, ovo kad se reši, bit će t sa 1 plus t, je li to jasno? I sad ti kažeš kako ću ja da spojim sad ove dve stvari, je li tako? Pa gledaj, ako je f od t sve ovo, onda je f od x sve ovo. Znači, kao ti možeš umesto t-a bilo koje slovo da staviš. Znači, u ovom trenutku samo umesto t pišeš x, kao što radite ono funkcijsko jednačino, ali tako? E sad već imamo, gledaj ovako, naprimer, ako je f od x a, a f od 1 sa x je b. Imaš to i gore. Evo ti ga a i evo ti ga b. To je sistem sad. Znači a minus x kvadrat sa 2 b jednako x kroz x plus 1. A gledaj sad gore, imaš, ajde da pišemo prvo ovo. Minus 1 sa 2 x kvadrat a plus b jednako 1 sa x plus 1, je li tako?
To je fora. Fora. Što je šta te traži? Traži se... Dakle, nama treba f od x za početak. Možemo za x malo. Pošto nama treba f od x, to je a. Znači, mi hoćemo da eliminišemo b, je li tako? Onda ćemo, evo, lepo si rekao, umnožimo sa x kvadrat sa 2. Je li tako? Da bi napravili suprotne koeficijente. Aj, prepišemo. Evo ćemo da proširimo malo, da se ne mučimo ovde. Može li bi B jednako kao sve A? Sve jedno, gledaj, to je sad totalno nebitno. Sad ćemo vidjeti šta ćemo. Gledaj, prvo prepišemo. E, naravno, ljudi, jel se slažete da je ovo malo komplikovanije ono od f od x je 2x plus 3, a g od x 3x plus 2. Nađi f od g od x. To je svakako komplikovano. Da. Tako da nemoj da nas... Ovo je na. Nemoj da nas zajebavaju. Ovo je najzadatak na. Gle, ovo ti je onda minus a plus x kvadrat sa... Ne, nešto smo sjebali. Ne, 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 čak grijao se ovo. Ne, a treba da se pomaži s ovim. To je jedna četvrtina ostaje, minus jedna četvrtina a. Da, nisam ja ovdje ovdje, a četvrtina, dobro, sorry, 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 sorry. Ovo će biti minus a četvrtina, a ovo, ovo će da ode. A ovdje će imati x kvadrat sa 2x plus 1, jel' tako? To se množi s x kvadrat sa 2. Pa da bi ovde napravio suprotne koeficijente kod b. I kad smo sabrali ovo, b fike, a minus a četvrtina je 3a četvrtina. Je jednako ovo plus ovo. Ajde, ovako ćemo kažemo, 2x sa 2 puta x plus 1 kroz x kvadrat sa 2 puta x plus 1, je li tako? Znači, 3 četvrtine a je 2x plus 1, a ovdje imaš 2x plus x kvadrat, a samo je a 4 trećine. A šta je a? Znači, f od x je ovo. Ali to je zadatak koji se radi u srednjim školama. Mi ga nismo radili, priznajem. Niti prošle, niti pretprošle, ovaj zadatak nikad na prijemnom nisam radio. Ja kažem, u zbirkama ima više od onoga što se radi na prijemu. A ja sam gledao neki prosek, znači, pazi, ne možemo mi sad da radimo 4 vene, a 4 godine ili šta li već. Kako svima, tako i nama. Nama traže f od 3. F od 3 je 4 trećine, 6 plus 9, 2 puta 4. 4, 4, ćao. 15. Kroz 3 puta 2. To je 5 polovina. Je li jasno zašto je 5 polovina? Ne, to je samo fora ako znaš kako se to radi. Evo, sad ste videli kako se to radi. Sad znam. Sad znate. 17. Idemo sedmicu. Sedmica, na tebe je red. Dobro, sedmica ide. Gledaj, 3, 4, 3. Idem. Pališ, a? Da. A što te će dođeš na ovo? Da, dolazim i nešto. Vaš. Ćao, čao. 3, 4, 3 je... Je više? 7 na 3. A, 7 na 3, je tako, dobro. 7 na 3. Aha, na što ćemo da radimo? Pošto ovo ne može samo od sebe da se sredi ovo gore. Pa, podijem. Nego ćemo da podelimo, je li tako? Onda ostaje 3, 4, 3 kroz 3, 4, 3
na dva puta logaritam 7 na kvadrat koji pojede ovu dvojku od 14, jel tako? To je ovaj prvi deo, hoćemo posle da vidimo šta ćemo stojiti. Onda 7 na treći plus 14 na treći. Čekaj, ovo je 7 na treći. To je jedno osmina. Vidiš, ovo je 7 na 3 log 7 od 14 i ova trojka skokne vamo. Znači 7 na treći, ali gledaj, to nije komplikovano. 7 na treći kroz 14 na treći. Jedna polovina na treći. Pa da. To je jedna osmina na kraju kraja. 7 puta 7 puta 7 kroz 14. Pa da. E sad, ovde gledaj. Ovo je log 2, 3, a to je u stvari bez ovog minus 1. Log 3, 2. Znači, ovdje imamo jednu osminu od malo pre. Vidit ćemo da li je to bilo pametno što smo radili, a log 9, 4. Log 9, 4, je li tako? A gledaj, ovo ti je 3 na kvadrat, to je 2 na kvadrat. Ovo ćao. Tako da je ovo plus ovo 2 ovoga. Znači, jedna osmina, 2 log 3, 2. Ovo će biti jedna četvrtina log 3, 2. Sada da vidimo šta ima u ponudi. To je to. Log 3, 2 kroz 4. E ljudi, neko čak nije ovaj zadatak uradio osmi. Neko čak nije uradio osmi zadatak. A bio je u 16. krugu. Taj smo imali 100 puta, jedino ako nije gledao. Gledaj, ovo... Deljivo... Čemu, pazi, možda radiš i seljački, i elegantno. Ako tražiš x1, 2, dobiješ 1, 1. Šta znači 1, 1? X minus 1 puta x minus 1, odnosno x minus 1 na kvadrat. A trebali ste odmah da prepoznate da je to x minus 1 na kvadrat. Znači, da bi polinom bio deljiv sa x minus 1 kvadrat, p od 1 jednako 0, p prim od 1 jednako 0, čao. Jel smo tako rekli, jesmo. P od x je x na 2017 plus ax kvadrat plus bx minus 1. P od 1 je 1 plus a plus b minus 1 jednako 0. Znači a plus b jednako 0. P prim od x 2017 x na 2016 plus 2ax plus b. P prim od 1 je 2017 plus 2a plus b jednako 0. Znači 2a plus b minus 2017. Pošto je b jednako minus a, sledi da je a minus 2017, a b je 2017. Pošto oni traže b minus a, 4034. 4034, ćao. E, vidiš, ovde imala jedna malo jača fora, caka, caka, caka. Što, možete sa klasičnim šišćenim i onda te. Da, sa te. Da, ne, ne, zadatak je bio lak, ali ovde računa, ovde se traži zbir racionalni. Da, da, bila je korni za plus 1 jedno. Bila neka dva lepa broja i neko korijenje. Pa to korijenje zanimaju. Ti si trebao da se setiš da to korijenje ne treba. Pa
Pa nisu nam tako davali, uglavnom su bili koliko ima rešenja, zbije rešenja, a nije bilo koliko ima racionalnih. Tako da pažljivo pročitate sve. Hoće biti treći ovaj... Deveti zadatak. Wow. Ajde, polako. 25, polako. Čeka nas pakao posle ovom desetom zadatku. 2x minus x kvadrat plus 1. Plus 9. 2x minus x kvadrat plus 1. Jednako 34 puta 15 na 2x minus x kvadrat. Svakako da padne jedno šišanje. 25 na 2x minus x kvadrat puta 25. 2x minus x kvadrat puta 9. 34. 15, 2x minus x kvadrat. Ide ona fora, delimo sa bilo kojim, a ja uvijek delim sa najmanjim. 9 na 2x minus x kvadrat. Ode od te 25. Ode 25 kroz 9, 2x minus x kvadrat. Plus 9 je 34, 15 kroz 9, 2x minus x kvadrat. 15 i 9 se skrati sa 3, to je 5 trećina. Ovo je t. Ovo je t kvadrat. 25t kvadrat plus 9 je 34t, odnosno 25t kvadrat minus 34t plus 9 jednako 0. Ajmo t1, 2. 34 plus minus. Koliko? 156. 900, tako. 10 i malo. Dobro. 34, koliko je sad ovo? 16. Pa jedno je jedno, drugo je... A, to je 256, znači 16 kroz 50, je li tako? 16, dobro. Sa plusom je koliko? 1. Sa minusom je koliko? 18 kroz 50. Koliko? 18 kroz 50, pa će biti 9 kroz 25. Aha, 9 kroz 25. 25, da, bit će posljedno kvadrat. Polako. Polako. 5 trećina na 2x minus x kvadrat je jednako 1. 1 je 5 trećina na 0. Gledaj, ovo je jednako 0, izvučeš x, 2 minus x. X je 0. X je 2. To je, i to su, vodi računa što se traži, dva racionalna rešenja. 10, 15. Da još šta se dešava s ovim drugim. 5 trećina 2x minus x kvadrat je, ovo ti je 9 kroz 25, to je 5 trećina na minus 2. Na minus 2. Izjednačimo sad ovo, gledajte. 2x minus x kvadrat plus 2 jednako 0. Puta minus 1. X kvadrat minus 2x minus 2 jednako 0. E sad. X 1, 2. 4, ali plus 8 sa 2. Koren iz 12 je 2, koren iz 3 sa 2. To je 1 plus minus 3. Što su takođe rešenja? Ali, ta rešenja nisu racionalna, ovo su iracionalna rešenja. Znači, čim je neko korijenje ostalo,
Pazi, koren iz 4 jeste racionalan, jako je koren, to je racionalan broj. Ali koren iz 9 isto racionalan, koren iz 5 nije, koren iz 3 nije, koren iz 2 nije. Ok. Dobro. Uradit ćemo još, idemo onako, 10 zadataka, pa pauza, pa 10 zadataka. Evo ćemo tako. Boga mi, za ovaj sledeći će nam trebati. Ali čekaj. Ja ne znam. Ja ne znam, stvarno, da li sam ja. Ja sam ga uradio, bez problema, ali užasno komplikovano za vas. Vidit ćemo za dan, dva, da li je to moglo nešto jednostavnije da se uradi. Da li je ovo moglo nekako jednostavnije, to ja ne znam. Ne pada mi na pamete, ali kad neko od vas, ili neko od vas uradi ovaj zadatak? Ja sam na ovo rešenje pisanje da. Znači da ste svi planili, to je znam. Ne, znaš kako... Kako? Na, pa što čak... Na procenu je poprilično teško procenu. Ti možeš precizno da nacrtaš sliku, ali, na primer, ove dve vrednosti su jako bliske. Imaš onaj milimetar. Čak i ova vrednost je jako bliska ovim vrednostima. Ove tri su jako bliske. Ti sad ne možeš da meriš tamo. Da, da. Zagrati. Ništa, ja ću da uradim. Ako neko je smislio bolje rešenje, već ćemo ga znati sutra ili sveko sutra. Ali evo, moje rešenje je svakako sigurica. Vidi ovako. 7. 15. I kažu da je simetrala pravog ugla. Šta znači simetrala pravog ugla? To ne znači da je ovde 90. To znači da je ovo 45 i ovo 45. To znači simetrala. Jesmo razumeli šta znači simetrala? Je li okej? Da, i onda ne ulici. Oni jednostavno pitaju koliko je ovo dalje dole. Pazi, to nije, to je simetrala ugla, to nije težište, nije visina, simetrala ugla. Ja ne znam neku formulu, ja ne znam formulu za simetralu ugla, od ovog, ne znam. Ali, gledaj ovako. Ovo vam je čista trigonometrija, ništa drugo. Ja sam ga barem tako radio. Označimo ovaj ugao sa alfa. Ovaj ugao sa alfa. Naprimer, gledaj, vi bi sad kao trebalo da znam. Ajde, inače ova stranica se može izračunati. Ovo je koren iz 15 kvadrat plus 7 kvadrat. A, da. Gledaj, to ti je, koliko beš, neki glup broj. Nekom glupom broj. E, koren je 10 nešto. Sad. Gledaj, ja sam nešto malo pre se gubio, ali ja sad sam malo optimizio. Sinus alfa je ovo kroz ovo. Naspravna naprema hipotenuza. Kosinus alfa je nalegla naprema hipotenuza. 2, 7, 4. Pazi, ja sam se malo gubio, krenuo ovamo, krenuo namo, ali eto sam lako zaključio. Jer, pazi, ima, recimo, ovo je beta. Ako nađemo beta, onda praktično možemo da primenimo sinusnu teoremu. Ako je ovo x, x kroz sinus alfa je 7 kroz sinus beta. Je li tako što? Znači, x kroz, to je sinusna teorema. Kad imamo dva ugla i stranicu,
može da se nađe i ostale stranice. A kosinusna, kad imaš dve stranice, ugo, ostalo može da se nađe. Dakle, x je 7 puta sinus alfa kroz sinus beta. E sad, mi nemamo, ne, sinus alfa imamo. Samo nam treba sinus beta. To je 135 minus alfa. Pa da, gledaj, zbir ova... Zbir ova tri ugla, 45 plus alfa plus beta je 180. Znači, beta je 180 minus 45 minus alfa, 135 minus alfa, piše ovako. Znači, sinus beta, sinus beta je sinus od 135 minus alfa. Znači, adicione, možda čak i nije toliko komplikovano, nego sam ja malo prljao. Sinus alfa minus beta je sinus 135 kosinus alfa, minus kosinus 135 sinus alfa, tako. Gledaj, sinus 135, to je onih koren iz 2 sa 2, a kosinus, to je minus koren iz 2 sa 2. Tako da će sinus biti, možemo da izvučemo koren iz 2 sa 2, ostaje kosinus alfa plus sinus alfa, ali tako? To je koren iz 2 sa 2, koliko je kosinus alfa plus sinus alfa? 22 kroz koren iz 200, koliko beše? 74. Moglo bi ovo čak i da se skrati, ajde skratit ćemo ga. Koren iz 2, ne, ovo ne diramo, to će samo sebe dodati. Koren iz 274. Kad imamo sinus beta, imamo sve, gledaj. Čak ispade lako. Sinus alfa, smo rekli, 15 kroz koren 274, a ovo je koren 2 puta 11. Koren iz 274, fikje, fikje. X je 7 puta 15 kroz 11 koren iz 2. 7 puta 15? 105 sa 11 koren iz 2. Jesu ga oni nešto racionalisali? Oni su ga koren iz 2, koren iz 2. 105, koren iz 2, ovo je neki ETF-ovski zadatak, garantovano, ili PM-ovski. A? Dobro, ovoga se svakako ne biste setili, je li tako? To je ultra heavy. Pa za vas i ovo mora se priznati heavy zadatak. Ajmo jedno, 15-20 minuta, znači 20 do 8, nastavljamo dalje. Ja, ovo je sve sad, evo. Nije da imam kupio. Ajmo.